Moram da pazim gde držim ovu sveću. Na setup u onoj prošloj sobi 2017. Jana mi kupila neku malu sveću. Ja tad nisam volao sveće, nisam bio neki fan. Jana mi, brate, kupi malu, još uvijek ima mala, brate, sveća, ovako ko čašica od rakije. Malo veća. I, brate, ja uzmem, kako se zove, upalim sveću. Nije sad nešto ona preterano mirisala, ali je bila slatka, poklon od Jane. I, brate, ja upalim sveću i stavim je. Ona bela. Bravo broj, brate. Ona bela, sa slovom M na njoj. Ja, brate, uzmem sveću i stavim je na sto. Palim i uživam u životu, baš mi je bilo lepo. Dok nisam provalio da sam sveću stavio ispod monitora i istopio sam levu stranu monitora. Bukvalno sam istopio ovde ivicu, ovako topila se plastika ova. Od monitora. Ja gledam što mi... Ali nisam znao. Ja nisam znao uopšte, nisam ja vidio da se to topi. Nego jedan dan ja sedim ovako za komp i gledam, brate, leva strana monitora mi nešto krivudavo ide. Ovako ide. Ja gledam ovako, šta be ovo, bre, kak je ovo defektan monitor? Što be ovako krivudavo ide? Ja ovako pipam ono sve krivo dole. Mater mu jebem, šta je bre ovo? Kad ja ovako gledam dole, ono goreo plamen. Ja ga usro načisto.